Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Kada sam imao 17 godina, otac je kupio prvog konja koji je došao u našu kuću. Već 4 godine kasnije sam prvi put seo u sulke, vozio trku u Žablju i pobedio. Od tada do danas je prošlo 27 godina i svaki dan u godini sam u sulkama i treniram konje. U tih 27 godina bilo je i lepih i teških momenata, ali jedna stvar je koja me nikad ne napušta, a to je taj žar da u subotu odem na trku i da ponovo pobedim. Ja sam u Mađarskoj, u Peščanoj ravnici, na prelepom Salašu. Ovde sam došao zbog njega, Veljko Mažić, poznato ime u Mađarskoj, a svi ga znaju pre svega na Kinčem parku, na Budimpeštanskom hipodromu. Osvojio ukupno 5 derbija u kasačkim trkama. Ja sam zato došao da vidim kako priprema konje, kako ih odmara, kakvi su uslovi. Pratio sam ga 2 puta na trkama na hipodrobu u Budimpešti. Kad god se pojavi na stazi, Veljko je sa svojim konjima glavni favorit. Veljko trenira i takmiči se sa kasačkim grlima štale Hiko. Od svojih početaka vezao se za jednu štalu i ostao veran do dan danas. Ja sam imao tu sreću da ceo život radim za jedne ljude s kojima se izuzetno slažem i koji me nikada ne pritiskaju i imamo jedan stvarno specijalan odnos gde oni apsolutno veruju to što ja radim i ja radim kao da je moje, tako da, ali kažem, treneri koji imaju više gazda, koji imaju ogroman pritisak koji nije lako izdržati. Štala Hiko se preselila iz Subotice u Mađarsku 2008. godine. Onaj ko želi konkurenciju, pa i zaradu, mora uvek ići iz manjeg u veći konjički centar. Kasačke trke kod nas preselile su se iz glavnog grada u unutrašnjost, sa Beogradskog hipodroma na hipodrome Subotice, Sombora, Srbobrana, Ade, Požarevca.
ali za one najbolje izazov je Kinčen park u Pešti. To je kasački centar ovog dela sveta i tu se često takmiče i Italijani, Austrijanci, Slovenci, Nemci. I naši kasači su često na hipodromu i oni su u vrhu po pobedama, najviše zahvaljujući Štali Hiko i Veljku Mažiću. Veljko imao zavidnu takmičarsku karijeru u Srbiji, a sada još bolju ovde u Mađarskoj. Takmičarski bilans do danas, 4 osvojena derbija u Srbiji i 5 u Mađarskoj. 4 puta proglašavan za najboljeg vozača godine u Mađarskoj. I Štala Hiko, koju on trenira, 8 puta je proglašavana za štalu godine u Mađarskoj. Do danas osvojuje preko 600 trka. Na ulazu u budimpeštanski hipodrom Kinčen Park, njegova slika je u društvu sa još par najvećih imena ovog sporta u toj zemlji. Kasački konji su posebna priča, genetski predodređeni da kasaju. Njihova takmičenja ne tolerišu galop, samo kas. I zato Veljko trenira svakodnevno. Na stazu izvodi od 7 do 10 konja. Sa svakim provede na treningu oko 45 minuta. U sulkama, lakim dvokolicama, provede 5 do 6 sati dnevno. Sve ostalo vreme na nogama. Ja volim šetat, kad god mogu, zato što ceo dan sedim. Onda uvek idem pored njih, kad počinje, kad završe, pa šetam. To mi je dobro za kičmu, ne bole me kičma, pre me je stvarno bolao. Mada po ovom pesku se otpelim. Ali to mi je ko da vežbam. Sada je izveo mladu kobilu koja je velika nada ove štale. Mama je Amerikanka, a tata je švedski Ankon, što je sad njegov sin bio drugi veliton. To vam može da bude dobra kobila. Sad treba da se kvalifikuje. Za jedno, dve, tri nedelje ćemo je nositi kvalifikacije. Ona mora da istrče vreme i onda posle toga može da ide u trke. Laura. Na trening izlazi sledeći. Prva violina, Štale Hiko, konj koji zna samo za pobede. Bonaparte je prošle godine bio najbolji konj u Mađarskoj. Proglašen je za konja godine i osvojio je kasačku ligu. I oborio je više puta rekord staze na različitim distancama. Tako da Bonaparte nam je glavna uzdanica, trčaće u nedelju u jednoj velikoj trci, koja se trče iz dva trčanja. Prošle godine je trčao, bio je treći. E sad nadamo se da će ove godine biti bolje. Što se tiče konja, dok god budem živi, dok god se budem ovim bavio, svaki put dođe period kada razmišljate da u stvari vi ništa ne znate i da sve morate iz početka. Tako da svaki dan mora nešto da se nauči. Samo što je sada takvo vreme da sada možete naučiti puno stvari i preko interneta, što pre nije postojalo. Znači ja, kada sam počinjao, onda je postojao jedan magazin u Srbiji, i 96. godine američka asocijacija izbacila knjigu Karen Training of the Trotter and the Pacer, što sam dobio na poklon i
Zahvaljujući toj knjizi sam naučio dobro da pričam i engleski. Nju inače zovu Biblija kasačkog sporta i znam je na pamet. I dan danas kada negde nešto zapne, uzmem, znam tačno koji sektor, gde se šta nalazi, malo uzmem, prelistam, ponovim, da vidim da nisam nešto propustio. Ovo je kobila Ziti Tuti. Sasvim slučajno je dospela na farmu, kao 13. prase, tek da popuni broj. Jedino ždrebe koje je ostalo na farmi je bila ona, zato što je rođena jako kasno u julu mesecu. Nisu hteli da je iznesu na aukciju, bila jako sitna i onako zaostala za generacijom. I mi pitamo da je kupimo i on je tu sad 6.000 eura, ma kako mi kažemo. Na kraju dobili su je za 3 puta manju cenu, ispostavilo se kasnije, Ziti je napravila čudo. Jedna je od najboljih kobila u poslednjih 4-5 godina u Mađarskoj, dobila je 23 trke. Sada je dobila pre 2 nedelje 23. trku. I mislim da će ovo biti poslednja sezona i da ide u priplot. Taj gumeni bandaž ili što hoće da udari zadnjom nogom, a? To je da slučajno ne bi u brzom radu se udario nazad. A ovo su šiceri za prednje noge i kolenice za prednje noge. Ona ima puno opreme, ali je jako dobra. Ne smeta je, mislim. Ali je, mora se zaštititi, zato što ima takve stavove nogu da noge idu jako blizu. I onda morate da pazite. Jer zbog jednog udarca može da bude problem. Ziti je pokazala da i pored nekih fizičkih nesavršenosti, rodoslov je ipak tu presudan. Papir je papir. Papir je papir, to je dokazano. Papir trpi sve. Može konj čak da ima i neku manu i sve, ali bez dobrog papira teško da ima dobar konj. Ono što nosi u sebi, to se spolja ne vidi. To je kao kod auta motora. To mu daje najviše pedigre. Ne znači uvek da će najbolja kobila sa najboljim pastuvom da da najbolje konja. Ali mora da bude nešto u papiru, mora da bude baba, prababa. Kada se završi trening, konja preuzima neko od pomagača. Grle se prvo vode u kupatilo, gde im se hladnom vodom opuštaju zglobovi tetive. Tu se tuširaju, a prskalice su oko nogu. Potom se posuše i vraćaju u svoj ispust. Svaki ispust ovde ima nastrešnicu i preko cele godine oni su napolju. Potkivanje i kontrola kopita je u rukama jednog čoveka, to je Marko Simin. U našoj štali postoji tim ljudi koji radi već dosta dugo zajedno. Znači, deo oko potkivanja mi pomaže Marko, već 20 godina radimo zajedno. Mnoge stvari smo zajedno naučili, mnoge stvari smo jedno drugog ispravljali ili popravljali zajedno. Onda su tu još David koji je sa nama 4 godine, koji se bavi isto sa mnom treningom i negom konja. Imamo još 3 momka, Žoltiku, Tamaša i Atilu, koji hrane, kupaju i isto tako vode računa o nezi kao i svi mi zajedno. Znači, jedan čovek nikada ne može da se bavi sa više od 2 konja maksimalno u toku jednog dana. Ovde ih ima 18, tako da za to je potrebno mnogo više ljudi. Thank you.
U jednoj takmičarskoj sezoni sve se vrti oko derbija. Treninzi i pripreme konja dele se na pre i posle derbija. Derbi je kruna karijere jednog konja i naravno veliki prestiž. U derbiju učestvuju isključivo konji domaćeg odgoja, i to u jednoj generaciji, a kvalifikuju se za učešće u derbiju. Pobeda u derbiju ulazi u anale ovog sporta, a konjički sport počiva na tradiciji, praćenju rodoslova i pažljivo vođenoj statistici. Veljko je još uvek jedan od mlađih trenera i vozača na Kinčem parku, a već ima 5 osvojenih derbi, 4 kao vozač i 1 kao trener. E zato je tu gde jeste. Zauzeo je mesto među legendama. 2008. godine prvi put osvaja derbi, to je Grlo London. Nije mogao on da vozi to grlo, nego mađarski vozač Fazekaš. 2012. osvojena druga titula za njega. Pepper Boy je bio 2012. To je možda i bio onako najlakše dobijeni derbi, jedino što je pola sata pre trke bila velika provala oblaka, ali je dobio za dve dužine i bio sam na najboljoj poziciji celu trku, tako da ni jednog momenta nisam sumnjao da će pobediti. A si očekivao pre trke da ćeš dobiti? Da, i pre trke. On je bio po meni najbolji konj u generaciji, što je i posle dokazao, dobio i posle par lepih generacijskih trka. Sledeće godine, 2013. opet pobeđuje sa grlom Radium Boy. On je 2012. osvojio prvo prvenstvo dvogodaca, međutim 2013. je počeo sezonu sa dva galopa i onda su svi malo počeli da sumnjaju u njega, ali taj dan smo mi znali da je dobar i mislim da su nas konkurenti malo pocenili. Njih dvoje su se trkali celu trku, ja sam bio u zavetrini i u zadnjem pravcu sam vrlo lako ih obišao. 2017. godine Veljko je bio u sunkama sa kobilom Uriline Air. Najveći protivnik nam je bila jedna štala koja je imala dva muška konja dobra u derbiju. Jedno je bio Uptown Boy, jedno je bio Urais. I naša Uran Lady je vodila trku, ja sam bio sve vreme iza nje, a oni su me držali zatvorenog unutra. Međutim, u poslednjem pravcu mi se otvorilo malo mesta. Izašao sam i dobio sam za 4-5 dužina. I 2018. derbi osvaja sa Veronikom Fling. To je možda bilo najveće naše iznenađenje u derbiju, ali ona je bila jedna specifična kobila koja je u početku pokazala da ima kvalitet, ali isto kao Radium na početku sezone smo imali problem, dva puta isto galopirala i ušli smo u derbi bez jedne pobede te godine. I prvi favorit je bio Villanville, Vital RG, White Lady. To su bila tri konja koji su bili bolje rangirani na kladionici. Međutim, ja sam samo bio oprezan da mi ne skoči na startu. Posle toga sam samo celu trku želeo da budem na mestu u kojem mogu da kontrolišem i dobio sam je relativno lako. Kad god idu na takmičenje, posla ima za ceo tim, najviše za Veljka i Davida Kula. Gasačke trke organizuju se svake subote. Hipodrom se zove Kinčem Park. Kinčem je bila čuvena kobila koja u galopskim trkama nikada nije izgubila. Ovde su hektari uređenih staza, ovde je zelenilo i puno štala. Za posetioce dve masovne tribine. I mnogo onih koji brinu da trke prođu bezbedno. Bona forte, bona forte, bona forte.
Kao i svuda u svetu, hipodrom je u funkciji trka i klađenja. A jedno ide sa drugim. Kladionica je kao košnica. Poslednjih godina ljudi se više klade, online. Ali pravi ljubitelji trka dolaze na hipodrom. Veljko danas izvodi glavnog aduta štale Hiko, Bonaparte. On će danas trčati dva puta, dva hita. Bilans ili zbir iz te dve trke odlučit će pobednika. Csokaszín is nagy szívvel küzd, még mindig elő van Bonaparte Boss. Az utolsó 100 méter fog dönteni, nagyon együtt ez a hármas. Bonaparte Boss, Bonaparte Boss vezetés, Bonaparte Boss megnyeri a versenyt. Mögötte Katanier, nagyon fut, Csokaszín, ez nagyon szép. Bonaparte je pobedio i postigao jako dobro vreme. On je danas istrčao svoj rekord, 14.2. Inače, svetski rekord je 1 minut i 7 sekundi na 1000 metara. Sat kasnije ponovo je trčao Bonaparte, ista distanca, ista konkurencija. Ako Bonaparte pobedi, ukupni je pobednik i za to se dobija vredna nagrada. Hármon teljesen egy vonalban 150 meter van hátra a versenyből, Bonaparte Bosznak elengedi a fejét, egy picit Veljko Mazsit, Bonaparte Bossz átvette most már a vezetés, csak a szél lett majd a második, Bonaparte Bossz kettős győzelem. Ponovo je Bonaparte potvrdio klasu ispred ostalih, lako osvaja prvo mesto i nagradu. U međuvremenu Veljko je sa još jednim konjem takođe pobedio. I toga dana u Pešti, bilans, 3 starta, 3 pobede. Težak dan. Nije još gotov. Ali inače? Težak dan. Mislim, psihički mi je bio težak, jer najteže uvek kad si favorit. Onda sve šta uradiš drugo je neuspeh. Budeš drugi je neuspeh. Ovako kad nemaš neku šansu, onda baš te briga. Sve što uradiš je dobro, ali kad se favorite, onda je uvek teško. Nisi brojao koja ti je ova pobeda u životu? Nisam brojao, ali preko 6. Ove godine mi je 11, to znam. Ove godine mi je 11. I dobro, ništa, za dve nedelje opet, pa za dve nedelje opet. Za sledeću nedelju. Već? Sledeću nedelju opet, pa sledeću nedelju opet i tako do decembra. A nekad i u decembru, zavisi kako je vreme. Ono što se meni svidelo prvi put kad sam došao, to je što sad ja recimo završio sam trku i ti ideš prema štali i ne postoji čovek koji prođe pored tebe i koji ne kaže, e, čestitam, bravo. I tako je uvek, mislim, nema ono, završi se trka i to je to. Posle toga sve je kulturno, nema sad tu neke zavisti, nema ovo naše. Stvarno, u početku godin dana me nisu prihvatili. Ali posle jedno godinu dana, u početku su mi pretili da će me poslati u crnom džaku kući, svašta je bilo. Zašto? I što je da? Zato što sam došao i neko i uzima im lovu, jel pa. Ali onda posle kad su shvatili da sad tu sam i ostaću, sada recimo onako, mnogo te više ljudi poštuju. Imaš poštovanje, ovde je trener, još ako ti neko ko je korektan, a ja sam korektan, ni s kim nikad nisam imao problem, neki u trci i to. I oni te poštuju i respektuju. Don't.
Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.